Pa u svakom slučaju pozitivan rezultat. Uostalom kako za nas, tako i za njih. A naredni 90 minuta vidjet ćemo svakako da treba se igra strpljivo, hrabro, čvrsto u sredini terena, isto kao i u Beogradu. A za neke detalje koje se tiču taktike i uopšte odnosa svako prema svojim obavezama i na mestu na kom igra, mislim da će nas uputiti trener, šef stručnog štaba neposredno pred utakmicu na neke određene zahteve koje treba da ispunimo, ali mislim da postoje šanse i naravno treba verovati. Uostalo ne bi ni dovde došli, ne bi sve ovo postigli da nismo verovali u sebe i imali jedan kolektiv, jednu kompaktnu i čvrstu igru nas u svim linijama u svakom slučaju. Pa iskreno nadam se da će se otvoriti i da će nas napasti, da će probati da nam da gol. Mislim da su u Beogradu igrali malo opreznije i umorni od duela sa Renom. Isto tako i sad su i oni imali tešku utakmicu kao i mi. I uvek prva utakmica nakon te Lige UEFA je najteža zato što se prilično iscrpi ekipa i onda ide taj prvenstveni deo. Taj deo prvenstvenog takmičenja u svaku svojoj zemlji, naravno, a nadam se će se otvoriti, će nas napasti kako već oni znaju ili siguran sam da i oni spremaju određenu taktiku gde će se nama, nadam se, otvoriti više prostora da ih kaznimo. Pa to samopouzdanje, kada govorimo o samopouzdanju, ne bih pričao samo konkretno o ovoj utakmici, zato što samopouzdanje dolazi vremenom, kao što sam i prošli put rekao i da više ne mogu da se ponavljam. Ekipa je pokazala da je odrasla i da može da se nosi sa tim pritiskom. Samopouzdanje i ta čvrstina tima dolazi kroz utakmice i dolazi kroz jednu družinu koja ima zacrtan cilj kome svi teže da se ostvari. Tako da mislim da je to ključ uspeha i nadam se da ćemo, eto, uz Božiju pomoć uspeti da se plasiramo u Ligu UEFA, pa kroz Ligu UEFA možemo pokazati još puno više, siguran sam, jer mislim da stvarno postoji kvalitet koji može da, i svaki pojedinac iz ove ekipe, mislim da poseduje kvalitet da igra u Ligi UEFA i da pokaže ono što može.